Dobro jutro Srbije, dobro jutro svim našim dragim gledalcima. Počinje još jedna radna nedelja. Kolega Mariću, dobro jutro. Dobro jutro. Šta je ovo? Ovo je dodatak... Odakle ti taj prsten? Ne znam, ovo je iz nekih novina. Ako sam dobro razumela, to je kopija svi naši dragi gledalci... Koja je ceca dala sinu da prstenuje Bogdanu. Čekaj, je li to dele? I to dele za sve građane. Za sve građane uz novine. Dele ikone, može i prstenje, što ne. Dobro jutro, Srbija. Dobro jutro, Marko Matić, Antidot. Srbija je zemlja velikih čuda. Čuda. Velikih čuda. I sve manje shvatio ih. Pa čuda ne moraju da se razumije. Čak i za nas koji se bavimo analitikom. Dobro, evo, novine poklanju prstenje da se žene ljudi po Srbiji. Zašto ne? Zašto ne? Da, dobro. Ti ne možeš biti udata žena. Ja sam udata žena. Ali ćeš dati nekoj prijateljici koja je još neudata. Koja planira. To dakle ima efekt onog Biedermajera koji se hvata, jel tako? Ko hvati prsten, on prvi sljedeći ide pred matičara. Evo, uz novine je prsten. Marko, jesi oženjen? Jes. E, ništa, tamo sam te razgledao. Daj nekoj prijatelji. Daću nekom, da. Dobro. Dobro jutro, zaista, da vidimo šta se dešava. Evo, Jelena Anasonović, koja je pokrenula 1 od 5 miliona, odnosno omladinske proteste, optužuje lidere opozicijalne stranaka da su je oteli. Protest, ona je razočarana, napustila je sve to i kao insajder piše i priča ko je viko na nju, da su studenti pačija škola, da su oni praktično treba da budu drekavci, da vrište, da bi ovi došli na vlast. Je ti iznenadilo ovo što je ona rekla? Pa, mene je jedino iznenadilo, ona je prva koja je tako otvoreno priznala šta se zapravo krilo u pozadini ovih protesta 1 od 5 miliona. Ali to smo nazirali ranije, ali uvek je dobro kad se dobije potvrda insajdersko od osobe koja je bila... Ovo delo je iskreno priča, ovo ne delo je kao neka propaganda. A onda je preuzeo proteste i uništio ih, Borko je vikao na mene, Tanja Vojtehovski je htjela da bude gazdarica, Đilasovci pretili da će nam ukinuti kamion i razglas ako ne budemo slušali. Dakle, ove izjave što sam sad pročitala daje Jelena Anasonović, šefica 1 od 5 miliona. A vidite, ti protesti od početka imali su dva lica i ja pretpostavljam da i ta njihova organizacijona struktura također, da je tu bilo stranačkih ljudi i ovih običnih koji su htjeli da protestuju. Bilo je bitno... Ne, i ona je bila član partije Levica kod Borka. Ja ne znam konkretno za nju, ali kažem... Učestvovao na gradskim izborima. Njima je bilo bitno da ti protesti izgledaju kao građanski, spontani, ne stranački. Jer dok su tako izgledali kao takvi, oni su imali neke ljude da tu dolaze, neko, ajde, kažemo masovnost, mada ne bih sad nazvao da su bili masovni, ali bili su mnogo masovni nego kakvi su bili. Stranačko kadriranje, ne može da govori Duje Vujošević, ne može da govori Mira Karanović, ne može da govori Dubro... Ali to je od početka, to je od početka bilo. Dakle, ja mislim da je to drugi ili treći protest, već se postavilo pitanje da li može Mira Karanović da govori ili ne. Tako je, da. Jer je dala neke izjave o Kosovu. Igrala je muslimanke koji su silovali Srbi. Jeste. I to se nije uklapao u koncepciju. Jeste. Pa su onda su zabranili da se nose zastave Evropske unije ili neke druge, ruske, nego morali su samo srpske, zato što su jedni za Evropsku uniju, drugi za nisu. Drugi nisu za Evropsku uniju, više su za saradnju sa Rusijom. Pa kao da njih pomira, ajde nosimo samo srpske. Pa čekaj, ko je to? Mire Karanović je kao zabrani da govori Boško Obradović i Vuk Jeremić, kao, jer vređa to nacionalno. Jeste, njihove pristalice. Vidite, tu je suština, dakle, partije su preuzele te proteste, zvanično ih preuzele. Oni su od početka imali partijsku logistiku i ona to priznaje. Ona priznaje da su dobijali novac od Đilasa, makar za taj kamion i ozvučenje, ali bez toga ne bi ni bilo protesta. E, ali, glavno, dakle, suština u tome da... Jedno što nije rekla, kako su se strane ambasade držale. Mi znamo da je Jelena... No dobro, nemojte očekati o tome, ne smije ona ni da govori. Ako je bilo te vrste uplita, ne verujem da je to išlo preko nje. Pitanje je da li ona zna, a i ako zna, ona ne smije o tome da priča. Ali usimljena je na nekom razgovoru sa predsjednici američke ambasade. Ne verujem da će se ona usuditi, o tome ne smije. O tome ništa ne govori. Da, pa o tome očigledno ne smije, to je neka viša instanca. Ali kažem, suštine, dakle, partije su preuzele protest onog trenutka kada su upali u RTS, onda su oni to preuzeli da vode i od tada protesti su počeli da odumiru, masovnost je pala, dakle, to je, ja mislim, trećina ljudi sada više ne dolazi koja je dolazila. Očigledno je da
Suština je, dakle, dosta ljudi koji su protiv ove vlasti nisu za ovu opoziciju. Jer svaka generacija mladih ljudi ima pravo na svoje nezadovoljstvo. Na svoju 68. Da, i mi smo to imali i 9. marta i posle 97. i 5. oktobra. Znači, svaka generacija ima pravo da se ne slaže sa politikom. Međutim, uvek su te stranke opozicione nepopularne. I uglavnom se to narodno nezadovoljstvo instrumentalizuje radi popravljanja rejtinga opozicionih stranaka. Tako je. Iako ti ljudi ne znaju protiv koga su više, da li protiv vlasti, da li protiv opozicije. Pa ne, imate ljudi koji su protiv svakoga i to je normalno, naročito mladi ljudi. Znate, to je deo mladalačkog puta. I svaka mladost to ima pravo. Jeste, a s druge strane imate i deo običnih starijih ljudi koji su uvek protiv vlasti iz ovog ili onog razloga, ali nisu, istovremeno, nisu za ovu i ovakvu opoziciju. I zato je bilo bitno da protest imaju to građansko lice, da se sakrije suštini, da se sakrije postoji iza njih. Niko normalno u Srbiji neće da govori protiv omladine, protiv studenata, jer to nije ni popularno, nije ni normalno. Jer to je budućnost Srbije kakva takva. Naravno, to što kaže, ne možemo da biramo. Oni će napraviti Srbiju po svom ukusu. Tako je. I po nekim svojim afinitetima koji budu u tom trenutku kada ti ljudi budu stasali da obavljaju svoje profesionalne poslove, da vode ovu zemlju na kraju krajeva na različitim pozicijama. Znate, menjaju se afiniteti, ono, znati po sebi, mi sazrevamo ono zašto smo bili kada smo bili tinejdžeri po nekim kasnim životnim dobima i sada kada smo zreli, dakle, nisu isto opredeljenje. Jesu otprilike vrednostno, smo isto usmereni, ali ovaj svet doživljavamo realnije, znamo šta je realno, šta nije i nekako, dakle, od tih mladalačkih idealističkih ubeđenja nekako to prilagođavamo realnosti i svodimo na razumnu meru. Ali evo, recimo, mi smo ljudi u godinama na kraju svojih manje više promašenih života. Teško nam je sada se pomiriti s tim da smo stradali zbog sobstvene gluposti. Verujemo da su to neke velike sile, teorije, zavere, da se neko nameračio da uništi jadnu Srbijicu, da su to nekakve internacionalne Bilderberg grupe, ko zna, koji centri moći. Prosta je činjenica da nismo shvatili vreme koje se javlja posle pada Berlinskog zida, da su to srećni narodi shvatili pre nas, da su oni to iskoristili. Oni koji su gledali na nas kao na Ameriku, kao na Disneyland, odmah su se u to uklopili. Nije to stvar sama. Evo, sad ću vam kažem, vi ste sada izneli jedno od preovlađujućih mišljenja i stavova u našoj zemlji, jer smo mi jako loše prošli posle pada Berlinskog zida i često, da bismo opravdali zašto se to dogodilo, kažemo, nismo shvatili. Nije tu samo stvar, znate, nismo se mi jutros probudili ovakvi kakvi jesmo i možemo sutra se probudimo da budemo drugačiji. Postoje uzroci. Decenijama unazad moramo da tražimo uzroke zašto se to dogodilo. Naš ključni problem je bio interesi srpskog naroda kao cjeline. Bili su u suprotnosti sa tim novim dobom koje je vukao pad Berlinskog zida. Možda mi nismo uspeli da konstruišemo srpsko nacionalno pitanje. Mi danas osuđujemo kralja Aleksandra što je formirao Jugoslaviju kao najveća izdaja. To je bio jedini način da svi Srbi budu u jednoj državi. Kao što je danas NATO. Jedino u NATO-u možemo svi živjeti. NATO ili, ja se nadam, Evropskoj uniji jednog dana, pošto nisam baš za NATO, ali kažem... Ili neki Schengen. Ali kažem, jedini način da svi Srbi žive u istoj državi bila je Jugoslavija. Dobro, ali koliko je lako zapravo prevariti mlade koji ne znaju za sva pravila, ne znaju šta je sve potrebno za Evropsku uniju, ne znaju ni šta je Schengen, oni imaju svoje potrebe, imaju svoje želje i žele da žive bolje, da imaju veće mogućnosti. To su mladi ljudi koji izađu danas na ulice. Lako je mladim, oni tad mogu privatno da uđu u Evropsku uniju. A mi ljudi u godinama ovakvi ne trebamo nikom. Ja sam mislio da ćemo kao mladić ući u Evropsku uniju, ako oni kao penzioner ne. Jedino su ušli u Evropsku uniju haški osuđenici koji su dobar deo života provali u Evropskoj uniji. Nekima se nije sidlo pa se čak i vratili. Ali ovo je dobro, dobro ste primetili. Mladi ljudi imaju svoje potrebe, imaju svoje želje, ideale. Ali sa njima, baš zato što nemaju dovoljno iskustva, naročito u smislu političkog iskustva, oni su najlakši za manipulaciju. Oni su najlakši, dakle, oni su otprilike potencijalna žrtva raznih političkih partija, faktora, tih takozvanih političkih mozgova i senke koji upravljaju. I oni su možda, ja mislim, oni i penzioneri, jer penzioneri su već ljudi u nekoj zreloj životnoj dobi, zavise od svojih penzija, ne mogu
čak ni privatno da odu više u Evropsku uniju. Dakle, oni su ljudi koji su... Penzionerima je važno koliko će biti penzije i hoće li preživjeti danas. Ali kažem vam, dakle, mladi ljudi i penzioneri su najlakši za manipulisanje i otprilike oni su i omiljeno polje i target svih političkih partija, vladajućih i opozicijalnih. To je pravilo, dakle, nema izuzetka po tom pitanju. Ishodno tome... Čekaj, šta je tebi iznenadilo u ispovesti Jelene Anasov? Pa nije me mnogo toga iznenadilo, me najviše ta otvorenost. Ne, iznenadila me ta njena otvorenost i to što je konkretno imenima i prezimenima rekla ko je šta radio, ko je koju ulogu imao, kako je Borko vikao na nju, šta je taj Stefan Đilasov sve radio, šta je Đilas radio. Čekaj, ko je onaj dečko s bradicom u kratkim pantalonama koji se muva? Čitao sam u Danasu, on kaže njegov radni dan, sad ću se muvati po ulici, sad ću učestvovati u demonstracijama. I on radi nešto ili ima neki posao. Ja stvarno nemam tih informacija, ali za mene zaista... Je on profesionalni revolucionar, šta je on? Za mene nedokučiva dilema kako se biraju ti ljudi. Kako se oni rekrutuju? Odakle ih kadriraju? Gde su našli i Jelenu i tog... Ili ova devojčica rekao što vrišti? Mi ne znamo ni ko je, ni šta je. Gde nalazi, kako regrutuju te ljude, kako ih uopšte selektuju? Evo, to je za mene također. Volio bih kad bi neko progovorio jednog dana i o tome. Čisto sumnjam da se sumnjaju. Nekako je sve to suviše programirano. Ja pamtim, bila je neka delegacija kod Slobodana Milošića studenta. 92. godine. Đilas kada je... I Đilas... koji je tad valjda bio student, prodekan ili nešto, on kaže, mi od vas tražimo samo da podnesete ostavku. To je njemu bio kapital. I da uđe u agenciju Sači, da napravi svoju agenciju, da napravi poslovno carstvo. Znači, jedna rečenica, a ovi ostali... Ne, to je pitanje. To je, ja kažem, Đilas je, znate, vi imate, otprilike, nakon tog njegovog govora, pa sve do njegovog pojavljivanja 2004. vi imate potpuno jednu šupljinu u njegovoj biografiji. Ne mislim da je to njega. Ja mislim da se on našao tu zato što je već bio nečiji projekat. Jer ne bi mogao da dođe na mesto prodekana da nije bio... Da li je određeno ko će to Milošić da kaže? Da, mislim da je to u pitanju. Zato što on bio već prodekan iz nekog razloga, dakle određeno je da to kaže i onda je sklonjen, a karijera mu očigledno napravljena na način kako mu je napravljena. Mi smo žrtve teorije zavere. Pa, jes. Teorije zavere nema u vestima. Mi pravimo nove. Vesti samo ono šta se desilo. Samo potvrđene teorije zavere. Dokumentovane. Hvala, Marko.